Ko je? Aleksandar. Ko? Aca. Ekser. Ekser. Vrancov! Otkud ti tako rano? Kako si me našao? Bio da doma nešto, poslom, pa pitao za vas. Ajde upadi. Da mi je smrt zakucala na vrata, manje bi se iznenadio. Ajde, brate, ajde, ajde, šta si se ukipio, ajde, sedi. Ja sam... A malo je nered ovde zato što sam živim. Mislim, razveden sam. He, Vrancov, pravi čovjek. Koliko imaš ti? 45. A još malo pa ko ja. Aj se, malo je štrokav taj dvosed, ja sam ga čistio pre nedelju dana, mislim, pre mjesec dana, ali je... Nema problema. Pa je, sedi, brate. Sedi kad ti kaže tvoj vaspitač. Razumem, druže, vaspitač. Sad, kad ste me tako zvali? Nikad. Svi ste me zvali Mutavi. Ceo dome zvao Mutavi. Jeste, Mutavi. Da popijemo po jedno, a? Ne pijem ja već neko vreme. E, ja, Boga mi moram. Grlo mi se osušilo. Znaš koliko si mi iznenadio? Baš si me onako... Baš si mi iznenadio. Od toga se suši grlo. E, tačno tako. Nego, ajde sa starim vaspitačem po jedno, a? Ajde, može jedno. Pa da, sad si već veliki, sad može alkohol. Nego nema. Moram da odem po... No fly, a ti pogledaj TV, imaš i novine, nisu današnje, ali ajde. I, dobro, sad će, ajde. Kjepiš, ajde, ajde. Ajde, slobodno. Živac i dobrodošao. Želim te. Baš ljuto. Jel ti imaš gde da spavaš? Ne. Može na ovom štrokavom dvosedu. Stani, Valtevi, nisam ja zato došao. Hajde, neki nje. Hvala ti. Baš sam zaglibio. Otišao sam u kurac. Doneću posteljinu. Idem po stvari. Pff,